Majo, evo ja ću se približiti samo malo. Majo, za početak, kakav je Ceca bila mentor cijele ove godine? Najbolji, verujte mi. Zaista, upala nam je sekira u met, što se kaže. Zaista, ogromna čast, ogromno zadovoljstvo raditi sa najvećom balkanskom zvezdom, učiti od najboljih i možete provoditi vreme sa tako velikom zvezdom, tako velikim čovekom. E, možda li da se prisjetiš prvog trenutka kada si... Ne, to je drugača priča, to što je Maja to meni ispričala, možda i ona sama. Kaže, ja nisam očekivala da ćete vi raditi sa svojim kandidatima. Da, ispričaj svoj... Ajde, zapravo. Ja sam mislila, mi smo klinci, što mislim, ko ima vremena i još nas je bilo mnogo, zaista, na početku, onako prvi krug. I ja sam mislila, ok, radit će se nama Ivana, Ceca će možda dolaziti ponekad, nećemo ja ni vidjeti. Međutim, prva proba, mi svi tu sedimo i ona ulazi na vrata i ja u šoku. Wow, Ceca! Onako, svi smo se pogledali kao, stigla je, došla je. Wow, i ona je tako, tako nasmejana, puna energije došla, sa svima se pozdravila, izgledala, izljubila, srdačno. Kulturno, onako, potpuno jedna, ona je zaista žena energija. Kada uđe, kada uđe prosto znate da je tu i to je to, sve procveta. A jeste imali zbog toga veću tremu? Pa kako da ne, ja sam prvih par proba stalno bila pod tremom, sada mi je već lakše. sada se viđamo, mislim, zaista se viđamo često, dosta radimo, dosta vežbamo, tako da sad sam već opuštena, ali u početku je to bilo... Idem da se vidim sa Cecom, ona mi piše na telefonu, čula sam se sa Cecom, ludila i tako. E sad, da nastavim ja ili ima još neko pitanje da ne držim jako konferenciju ovdje. Kako vam je Ceca dala savete pred polufinalnu emisiju? Osmeh. Smejte se, budite opušteni, budite svoji, dajte energiju. Mi svi zaista u njenom timu znamo da pevamo tako i sprem našeg mentora. Trudimo se i vredimo, ali ono što je sigurno jeste da šaljemo jednu lepu energiju, da emitujemo tu jednu pozitivnu energiju, da se smejemo i da publika to osjeti. Koliko razmišljate o pobedi? Najlepše da pevamo. Kako vas je Ceca kritikovala? Tako je. Pa, meni fali osmih. smij se, radi se, smij se. Ali ja sam prosto fokusirana na pevanje, pa zbog toga tako imam neki ozbiljan... Pa to je malo i grč, i trema, ja njih potpuno razumem, ja sam prolazila kroz te formate kada sam ja počinjala, tako da ja potpuno mogu da uđem u situacije njihove, kako se oni osjećaju, šta proživljavaju svojim glavicama, lepim, naravno i talentovanim, tako da imam mnogo razumevanja i mislim da nisam stroga kao mentor. Ne. Svako od njih je lično za sebe, koliko je vama bilo teško da im se prilagodite u tom, na način na koji ćete da ih iskritikujete, pohvalite? Pa ja imam potpuno drugačiji pristup. Ja sam ih birala i ja prosto znam šta sam izabrala. Jer imam tolikog iskustva na sceni da prosto govor tela njihov mi govori šta ja mogu, koliko mogu i kakva je ličnost u pitanju. To je već stvar ogromnog iskustva, kao što sam rekla. Drugo, ta deca su stvarno pretalentovana i njima ne možeš ti sada nekog da naučiš da pevaš ako on to već ne zna. To su gluposti. Njima se samo pokažu neke sitnice gdje trebaju da isprave ili su nešto pogrešno naučili. Tu nema, ne znam šta sad, revolucionarnog. Eto, ja sam sad kao nekog naučila da peva. To ako vam majka ne rodi, od toga nema ništa. Ceca, od koga si ti dobijala savete kad si gradila karijeru? Ti si pa ja sam jako mlada krenula, da. Meni je prvo moja mama bila mentor. I ispravljala je neke moje greškice jer ja sam s 5 godina stala na BIM. Pa se 10 počela već da nastupam na lokalnom nivou, na veseljima, kod ljudi, jer sam bila već zvezda na lokalnom nivou i čudo deteta. Sa 14 sam snimila prvi album, ostalo je istorija, znate već. Da ne ponavim. Sa 9 prvi put na Binio, pa ako? Sa pet, i pevačica se neka razbolala, zbog koje je bilo organizovano to takmičenje, jer u to vreme u stare Jugoslavije bili su jako strogi kriterijumi i ona je trebala da dobije kao pobednik tog nekog takmičenja maltene papir da može da nastupa u nekom ekskluzivnom hotelu. Ona se razboli, nisu imali pevačicu. Mamine kolege su znale, pošto me vodila sa sobom u školu, pa sam tamo u zbornici njihovoj pevala stalno.